Nemoj da ustaš, Marić, sve u redu. Ovo je tvoj izveštaj za prošli mesec u izvozu robe. Izvrsno. Čitko, pedantno, odlično. Hvala, šef. Ma moglo je to i bolje, samo da sam imao bolji uvid u tržište. Efikasno, brzo, to meni interesuje, shvataš? Pokazuj se kao vrlo vredan momak. Zato dođe sutra do moje kancelarije da te ja nagradim. Jel može? Vidimo se. O, sve sam čuo, ništa mi ne govori. Ma, svi su čuli. Ovaj glavonja po cijeloj firmi razglasio kako si pokida ovaj izveštaj o izvozu. Svaka čast. Čak kaže da ćeš unapređenje neko dobiti, nemam pojma. Oduševio si me. Pa šta je sad? Šta ti opet? Ne, Bani, nije to. Ah, razumem. U pravu si, nije ni vreme ni mesto, ali je idealno vreme da posle posla sa mnom popiš pivo. Bane, znaš da bi... Samo jedno. Znaš da bi s vama otišao i popio cisternu Tuborga, ali umora sam, nisam. Još i ovo. Samo jedno pivo. Ajde, ali samo jedno. Znao sam da u tebi ima onog starog dekija. E, vidi, odo ja da završim nešto, a posle posla u pubu dole. Obavezno, nemoj da ne dođeš. Vidimo se. Šta je, deki? Još si na prvom pivu. Ja to stvarno ne mogu više. Jedva sam i ovo završio. Mnogo radim, nisam ni zašto. A dobro, puno ti je. Matori, moram da krenem. Evo već kasno. Pa gde ćeš, bre? Pa daj, tek smo se zagrejali. Kontam. Jeco, da platim. Evo. U redu je. E, hvala ti, deki. I čestitam, zaslužio si. Hvala ti, Jeco, ti si mi uvijek bila podrška. Pa, nekad kad si pijan da ne padneš, a nekad i u ovakvim situacijama. Srci. Daj, gde ćeš, bre? Buraš, čekaj. Stvarno, zabrinut sam tebe u poslednje vreme. Previše radiš, jednostavno, uzmi sad bar imaš priliku, uzmi slobodno, malo iskuliraj. Izgubljen si mi, jednostavno, brinem se, razumi me. Upravo si, Matori. Ali sad sam je potreban. Znam. Hajde, idi uradi to i čuvaj se. Znaš da sam uz tebe uvek. I ti. Vidimo se, Matori. I tako ti kažem, sreća moja, ako hoćeš da ti proja, uspeti baba Maru s prvog spratka u hotelju. I da slušaš sve od reči do reči, kako ti ona kaže. Pa jedino ću tako i napraviti. Pa nema druge, ne bre. Alex! Tačno me. Alex, dušo, stigao sam. Ej, čao, ljubavi, kako si? Jesi dobro? A što ne bi bilo dobro? Evo, tetka Jele i ja baš malo divanimo. Pa javio je se pobogu. Alex, dušo, tu nema nikakve tetka Jele. Tetka Jele je umrla prošle godine. You know, pa... Dejane! Tetka Jele, čujete vi njega? Alex, hajde molim te uzmi ove lekove. To ti je doktor pripisao, toga će ti biti bolje. Dejane, kakav doktor? Od čega bolje? Pa meni nije ništa. Tetka Jele, recite mu. Pa šta je s ovim čovekom? Tu nema nikakve Jele! Ti mene hoćeš da se rešiš? Pa ti misliš da sam ja luda, daješ mi lekove? Pa ti mene ne voliš više, ti mene hoćeš da se rešiš? Alex, volim te više od svega! Hajde uzmi, hajde molim te uzmi ove lekove. Biće ti bolje. Ti si zakasnio danas. Bio sam sa Banetom, popili smo jedno piće, dobio sam unapređenje. Pa da, vi ste sve vreme kovali zavjeru protiv mene.
Tetka Jela mi je sve rekla. Tu nema nikakve jebene tetka Jele, ova stolica je prazna. Aleks, Aleks stani. Aleks stani, molim te. Aleks, šta to radiš? Beži od mene. Od uvek ste kovali zaveru. Aleks, ne postoji nikakva zavera, veruj mi. Laž, samo laži. Ja ne mogu ovo više. Nemoj da uradiš nešto zbog čega ćemo oboje se kajati. Žao mi je. Ili ti ili ja. Aleks, zbogu. Aleks, ne, ne. Aleks, Aleks. Daj, bre, kažem ti ja. Andrije, dok je Andrije igrao za Arsenal, jedino stad valjali nešto. O, sada, bre, nula su pojena. Nemoj što ti. Pa šta ako su izgubili finale, pa šta? Arsenal ima mlad tim i to će ih uvek valiti. Daj, a dok je tu Arsene Wenger, ja se ničeg ne bojim. A kad si fudbal počeo se zumeš tako, a? E, daj. Nemoj to da mi prodaješ muda za bubrege, nego... Nije mi dovoljno to što za Zvezdu navijaš, još mi se ovde pametiš. E, ne, nećemo, nećemo. Nego, materi. Kaži. Hvala ti na svemu. Za sve ovo ne bih uspeo nikako bez tebe. Sad nekako mislim, ej, sad nekako mislim da mogu da nastavim dalje. Pusti se, pusti se. Ajde. Vidi bre kako ovaj Wilshire igra odbranu. Alo bre, rođače, si ti večero? Daj bre, si ti normalan, oko čega se ti nerviraš? Pa to ti je nacrtano sve. Pa zna se kako će biti. Daj čoveče, to se izbija. Pa zna se šta će biti. To se izbija u 16. Daj, to stvarno zaluđen tim Arsenalom, to već meni polako prelazi u bolest. Daj bre. Idem nešto do kuhu. Ajde. E, ovaj, ali treba će mi ovog nekih izveštaja pomoći. A nije problem. Bane, aj javi se, molim te. Bane! Molim. Dene. Da, izvolite. Dene, doktorka Arnautović je ovde. O, doktorka! Pa kako ste mi? Baš se nismo dugo čuli. Pobogu, Dene. Pa jeste dobro? Ja već mesec dana pokušavam da vas dobijem, ali stalno mi se uključi ta sekretarica. Poruke? Ne, ne, baš dobro. Znate, imao sam problema ovih meseci. Pa, ja vas zbog problema i zovem. Vidite, Dejane, ovo je vrlo zabrinjavajuća situacija i... morate da dođete kod mene na kontrolu. Ovako dugačak period može imati pogubne posledice na vaše duševno stanje. Duševno stanje? Molim? Dejane, vi morate shvatiti da mi nismo završili sa terapijom i nepravilno upotrebno. Ko je dobio materi? Doktor Karnutu. Znaš ona doktorka što smo Aleks i ja išli? Da, da, znam. Ja mislim da te zovu s posla možda da ovaj glavonja opet da te uhvatio da radiš preko vremena. A, bože, kaka je. Nije. Pa što te zove doktorka daš? Šta hoće ona? Nemam pojma, pominje neke terapije, duševno stanje. Kaže da sam lud. Matri, sam ja stvarno lud? Ne znam, brate. Sve je moguće. Možda sam ja deo te gomine. Pogledaj ovog čovjeka šta radi. Alo bre, pa daj go, pa nemoj te. Pa ne, da je tu, Andrić sad je tu. Pa znaš ti šta bi... To dao, bez problema, nema, samo se pokloni, go i gotovo. Pa daj ga, čoveče! Ne, ja ne mogu ovo više da gledam. Pane, jel vidiš ti to? Ne znam.